Dejane, najprej mi reci šta za tebe znači obuka i kako se obuka odvija? Pa obuka se odvija super i nama obuka ova znači mnogo, mnogo nam znači koji ne radimo za stalni odnos, nama odgovara kako se radi posao, sve nama odgovara. Da li se nadaš da posle obuke možeš lakše do posla da dođeš? I ja se nadam da mogu da dođem lakše do posla. Kaži mi praktično kako se ovde obuka odvija, šta sve radiš? Pa, kako da vam kažem, na džakerici radim, na igralici, na onoj mašini, na, dakle, na generatoru. Malte ne, sve procese? Da, sve procese radim. Upoznaješ? Da, upoznam, da. Ovde imate i teoretski deo. Da. Da li to ovako nešto znači? Kao znači? Znači, sve što radimo ovde, nadamo se da će nađemo bolji posao. Da li si negde radio do sada? Jesam. Za stalno ili ne? Ne za stalno. To su povremeni poslovi? Da, povremeni poslovi. Julijana, kako ovde teče obuka i šta nas pa obuka teče dobro, radimo, mislim, dole sve šta nam kažu, tako. Motamo kanore, pošto smo za tkalje, pripremamo materijale, mislim, za tkanje, tako, to. Jesi do posla teško dolazi, šta sad joj čekaj? Pa do posla se, mislim, i teško dolazi, ali da imaš, na primer, kako da vam objasnim to. Sada već stičete da neko znanje, da, i imate osnovu znanje, da tražite da, posao, da, tako? Da, stičemo znanje, lepo, mislim, tu je sve fino i tako.